Dobar dan, ovo je Pravi ugao, ja sam Ljubica Gojgić. Zoran Živković počeo je za vikend novi mandat predsjednika Nove stranke. Poslednji, kako kaže, budući da statut Nove stranke ograničava broj mogućnosti kandidovanja za predsjednika. Novu stranku novi stari predsjednik vidi kao jezgro prave, dosledne proevropske opozicione borbe, prognozirajući nove vanredne parlamentarne izbore u Srbiji. Zoran Živković uputio je otvoreno pismo građanima Srbije i međunarodnoj javnosti u kome se protivi izboru Bratislava Gašića na mesto direktora Bezbednostne informativne agencije. Zoran Živković, gost Pravog ugla. Dobar dan, hvala što ste ovde. Dobar dan, bolje naš. Šta je suština ovog pisma? Navodite da nešto što je sada već potvrđeno, ali i demantovano, da će stranački prvak biti na čelu BIA. Bratislav Gašić danas kaže da zamrzava sve funkcije u stranci. Na posledice tog zamrzavanja već vidimo, pada kiša na polju i temperatura je pala za 5 stepeni. Naravno da je to farsa. Znači, nije pitanje da li će neko se zamrzne u roku od pola sata. To smo isto imali na funkciji guvernerke Narodne banke, gde zamenica predsjednika SNS-a je zamrznuta. Pa kao nema veze sa stranačkim dešavanjima, tako će isto i Gašić da bude zamrznut. Ali sada više nema povrede onog 20. člana zakona o izboru, dakle nemamo stranačkog funkcionera koji je na čelu. Naravno da ima, zato što ga je juče imenovao neformalno, ali suštinski Vučić, koji na to nema pravo, jer on je u tehničkom mandatu premijera, ne može da predloži bilo koga drugo. Vlada bira, a ne tehnički premijer. Dobro, nije ga imenovo, samo je najavljeno da će to biti on. To je odluka, očigledno, sultana bila i naravno da je povređen taj član. To igranje sa zamrzavanjem funkcije je potpuno besmisleno. Da ne objašnjam to, da je jasno da je stavio čoveka koji bi vjerovatno trebalo da jeste bio predmet rada BIA u sferi organizovanog kriminala, recimo. Ili u sferi bezbednosti, dok je bio na mestu ministra odbrane, pošto je tada poginulo 7 ljudi u helikopteru zato što se on teo da se igra spasioca. To ste naveli kao razlog. E sad ja moram da vam citiram da je bio predmet i on zanimanja tužilaštva i da je, kao što vam je poznato, tužilaštvo u tom slučaju zaključilo da nema nikakvih dokaza krivične odgovornosti, da se može govoriti eventualno o disciplinskoj odgovornosti i da su neki ljudi u komandi u vojsci i disciplinskih kažnjen. Niko nije kažnjen. Oni su dobili kaznu da ne mogu da napreduju, da dobiju više činu narednih godina po dana. Dakle, kad kažete predmet mogao je da bude, bio je i ta stvar je završena. To je isto igra. To su isto igre. Vi nemate danas u Srbiji ni jednu instituciju koja radi svoj posao. Znači, sve je to farsa. Svi čekaju kad će da ih pozove Vučić ili njegov šef kabineta ili zamenik pomoćnika šefa kabineta koji je za šta nadležan. Objašnjenje Vučića za imenovanje Gašića što je on godinu i po dana bez funkcije. Pa je to kao razlog da mu se vrati funkcija. Ostao je bez funkcije zato što je vašoj koleginici rekao da voli novinarke koje lako kleknu. I za to se dobija kod Vučića godinu i po dana bez funkcije. Moje pitanje je koliko se dobija za to što si digao helikopter pod uslovima koji nisu bili uslovi za letenje, gdje je poginulo 7 ljudi. Da li je to malo duže ili malo kraće? Ja vam tome suprotstavljam. Dakle, time se bavilo i pitanje je ko time treba da se bavi. Time se bavilo tužilaštvo. Time se bavi tužilaštvo. A vi kažete u javnosti postoji javnost osnovano sumnja. I sad to je to presuđivanje u javnosti. Ne, to su činjenice. Znači, ajde se vratimo na helikopter precizno. Za prevoz bolesnika na teritoriji Srbije je zadužena helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Jedina. Koja nije mogla da se upusti u ovo. Ne, nije moja. Koja je odbila da leti zato što kod helikoptera nema može, polu može, ne može, nego ili postoje uslovi ili ne postoje. Isti su uslovi za policijske helikoptere i za vojne. Nakon toga je Gašić naredio da se digne vojni helikopter, čime je direktno doveo do toga da se ugroze životi tih ljudi. To što su neke komisije u bilo kom stanju prinude, pijanstva, ludila, ne znam čega, nedostatka morala, to me ne interesuje. On je apsolutno kriv i u krivičnom i u moralnom smislu. Čak i ako tužilaštvo to ne kaže. Tužilaštvo ništa nije reklo o njegovoj krivici. Da nema krivične elemenata krivične odgovornosti. Nisam ja to pročitao nigde. Pa, to je bilo u junu. To ste čitali vest, ali to ne piše u stavu tužilaštva. To možda bude posebne emisije, bit će rado gost pa da...
U redu. Pričamo o tome. Da li zamerate da je na čelu BIA čovek koji je direktno izabran kao politički saradnik premijera, odnosno ljudi na vlasti, pa kažete to se nikada nije dešavalo. Zar nisu ljudi od najvećeg političkog poverenja, zar, mislim, vi niste od juče uvek bili birani na te funkcije? Naravno. Zar nije bio čovek, hajde se vratimo unazad, Saša Vukadinović, Rade Bulatović, Rade Marković, zar to nisu bili ljudi ujedno od najvećeg poverenja onih koji su tada bivali na vlasti? Dakle, za ta tri izbora ja nisam u tome učestvovao. Mm-hmm. Saša Vukadinović je bio načelnik kruševačke policije, koliko se sećam. Znači, daleko od političke, pre nego što je bio šef BIA, tako da najveće poverenje, pa verovatno bi neki načelnik beogradske policije ili neki funkcije. Znači, ovde se radi o tome da je član predsjedništva jedne stranke. Znači, u krugu od 10 ljudi. Mm-hmm. Ko ima nula poznavanja iz oblasti bezbednosti i bilo čega sličnog i 100% je u političkim vodama one opšte politike osnovnog, što ne zameram, ali je to nespojivo sa funkcijom šefa bezbednostnog informativnog. Govorite o bivšem ministru odbrane. Naravno, ministar odbrane je političar. To je mislim, stekao je neka znanja iz oblasti bezbednosti. Da vam kažem, najegzaktniji dokaz je to što je bio pre toga ministar odbrane. Ministar nije stručnjak. Nigde u normalnom svetu nije general ministar odbrane, nego je političar ministar odbrane. Ja sam bio ministar unutrašnjih poslova. To nema nikakve veze sa tim šta radi direktno policija. Samo da vam kažem da ministar odbrane i ministar unutrašnjih poslova nisu ni radnici ministarstva odbrane ili unutrašnjih poslova, nego radnici generalnog sekretara vlade. Nećemo sporovati kvalifikacije. Nismo ovlašćena službena lica, nemamo pravo na beneficirani radni staž. Znači, to su to je čisto politička funkcija. I vi sa političke funkcije kažnjenog ministra odbrane dolazite na jednu funkciju koja ne sme da bude politička. Znači, isključeno je da bude politička. Dobro. I ne verujete da zamrzavanjem funkcije, da to zamrzavanje funkcije može biti korak ka članu 20? Jel verujete vi? Jel veruje bilo ko u ovoj državi da je tako nešto moguće? To je kao da masovni ubica ili neko ko pravi neke druge probleme, kaže od danas se zamrzavam i mi kažemo važi sve u redu. Uputili ste tim povodom pismo građanima Srbije gde dajete ovu argumentaciju i međunarodnoj javnosti. Mene zanima koju reakciju očekujete pre svega od međunarodne javnosti. Tamo ste u tom pismu naveli da je način izbora najavljeni način, dakle do njega još nije došlo, najavljeni način izbora direktora BIA u suprotnosti sa poglavljem 24 o pristupanju Evropskoj uniji. I sa poglavljem 24 i sa jednim članom zakona o BIA. To su egzaktni podaci, to je jasno kao dan. Što se tiče, meni je važniji deo koji je, odnosno, pismo upućeno srpskoj javnosti. Znači, ne može da se ćuti o tome, ne može da se gunđa o tome. Ja mislim da građani Srbije moraju da znaju šta se dešava. To je stvaranje policijske države gde se stvara parapolicijska tajna policija, gde se stvara stranačka tajna policija, gde to nikad nije bilo. Tito nije stavio ni Jovanku, ni njenog sestrića na to mesto, niti bilo koga iz politbiroa. Milošević nije stavio nikoga. Nego Slobodana Penezića. To sam pronašla. Krcun je inače bio predsjednik vlade jedno vreme. I bio na čelu, kaže stranica, bio na čelu BIA. Ali samo treba vidjeti šta u koje vreme, znači nije bio na čelu BIA, bila je jedna druga služba, znači Krcun nije bio u OZNI, nego je bio druga. Ajde, ne ulazimo sad u to, ja sam to izučavao jedno vreme. Znači, generalno niko nije stavio, Hitler nije stavio nikoga iz svoje partije, Stalin nije stavio nikoga iz vrha te komunističke partije Sovjetskog saveza na vrh KGB-a, ni Sadam, ni bilo ko. To ste sve provjeravali. Naravno, provjerite. Kako je došla? Ali samo da završim. To je presedan koji apsolutno ne sme da ostane bez reakcije, pre svega narodnih poslanika. I mi smo to danas uradili. Da li će međunarodna zajednica to samo da primi k znanju? Ili će da primi k znanju sa malo razmišljanja, to je drugo znanje. Ja pozivam međunarodnu zajednicu, ne samo i pre svega države Evropske unije, i pre svega one države Evropske unije koje imaju glavnu reč o toj Evropske unije. Pre svega Nemačku,
znači precizno Nemačku i Francusku, da se malo više uključe u to šta je život u ovoj zemlji, šta se ovde stvarno dešava. Da li je prihvatljivo za građane Nemačke i Francuske da ovde imaju ambasadore koji ih ubeđuju, koji su ovde o njihovom trošku, da je dobar despotizam u Srbiji i anuliranje bilo kakvih demokratskih parametara, a radi stabilnosti Srbije i stabilnosti regiona. Ne vidim tu stabilnost. Kad razgovarate sa njima, a sigurno i vi imate prilike, oni ne govore o despotizmu, oni imaju drugačije parametre. Oni govore o ubedljivoj pobedi na predsjedničkim izborima, o pobedi u prvom krugu i o ogromnoj razlici između prvoplasiranog Aleksandra Vučića i drugoplasiranog kandidata opozicije Saša Jankovića. Isto kao u Iraku Sadama Huseina, isto kao u Siriji Asada, isto kao u Belorusiji Lukašenka, isto kao u svim državama koje su proskribovane kao primer totalitarizma. Ali ova zemlja nije proskribovana kao primer totalitarizma. Ne, naravno, nije zemlja, nego režim. Ovde su bili posmatrači OEBS-a u manjem broju, ali su bili. Dakle, znači, mi sad možemo da se uspešno pravimo slepi ili glupi. I da kažemo, kad vam šef partije stavi svog najbliže potrčka da bude šef BIA, da je to u skladu sa evropskim standardima, onda možemo da pričamo i o tome da je u Srbiji plate su najveće u regionu, da je prirodni rast veći nego u Nemačkoj, da je napravljena pruga Beograd-Budimpešta, da ona fabrika čipova u Pančevu gde li radi već 5 godina, da je sve rešeno i da je sve savršeno. Ali to naravno nije. I to znači da je na vašoj televiziji stanje potpuno demokratsko, to znači da ide Utisak nedelje, to znači da novinari imaju prava da kažu šta misle, što naravno nije, to svi znamo. Znači, možemo da se krijemo iza farse i da kažemo, kad kaže neki nemački ambasador da je ovde stanje u redu, da mi svi moramo to da pozdravimo, ili ćemo da razmišljamo svojom glavom. Šta vi kažete kad ambasador kaže ovde u redu? Potpuno je nevažno šta kaže ambasador. To veličanje mesta ambasadora je počelo... Mislite, pak se obraćate i međunarodnoj javnosti. Naravno, ono je ambasador. Ambasador je to treba već sam da javi svoje centrali. Ako on to ne zna, javit ću ja. Ovdje je stalno priča da su ovom državom nekada upravljali strani ambasadori. Naravno, ambasadori su uvek strani, ne mogu domaći. I ne znam, tajkuni. Ja da vam kažem, ja sam za godinu dana na mestu predsednika vlade 3 puta video tadašnjeg američkog ambasadora. Jednom od ta 3 puta u Vašingtonu. Ruskog 2 puta, britanskog 1, francuskog 2 puta. Ovde, pa ovde svaki dan imate vanrednu konferenciju za štampu i vanredni susret sa nekim od tih ambasadora. Sve uz kamere, sve uz izveštaje gde ne znate o čemu su pričali. Nevažni su ambasadori, važno je, ponavljam ono što je napisano građanima Srbije. I ja očekujem da građani Srbije pokažu, recimo, na dan inauguracije budućeg predsednika, izabranog predsednika, na prevaran način, ali šta da radimo, to je sad... Kako prevaran način? Pa tako što je krao na izborima. Gde je to utvrđeno? Imate... Pogledajte peglanje biračkih spiskova, peglanje... Pogledajte zapisnike Republičke izborne komisije i zapisnice. Peglanje glasačkih listića, u tim zapisnicima inače svašta pisalo. Da se ne bavimo opet time da se igramo žmurki, nego, recimo, mi ćemo pozvati, već smo pozvali, sutra ćemo dostaviti spisak građana koji žele sa galerije parlamenta da prate inauguraciju predsednika. To ste već jednom probali, da jedan broj građana pozovete da budu gosti na sednici Skupštine kada nije bila inauguracija i to vam nije pošlo za rukom. To je bestijalnost predsednice parlamenta i svih tamo koji nešto rade na tu temu. Znači, to je potpuno kršenje propisa. Danas je trebalo da mi dođe u posetu predsednica jedne važne komore u Srbiji. Rekla je da... Odgovor je da niko ne može da bude primljen u sali doma Narodne skupštine, nego samo dole u Kralja Milana. Znači, to važi... U drugoj zgradi. Tako je, to važi i dan danas. Ja pitam koja je to opasnost od građana Srbije da oni ne smiju da uđu u parlament. Uvažavajući vaše argumente, ipak moram da vas pitam. Da li ste prešli crvenu liniju nekakve pristojnosti u javnom diskursu, kada u ovoj priči oko imenovanja Bratislava Gašića kao poređenje iznosite Gestapo?
Mnogo se u današnjem svetu često poteže, ne samo kod nas na sceni, nego i na međunarodnoj, kad se neko nekome ne sviđa, odmah je fašista, odmah je Hitler. Dakle, jedan naslov koji stoji i na vašem sajtu, na sajtu vaše stranke, kaže ovako: Gašić plus Bija jednako je Gestapo. Da. Da li je Gestapo to, je bio partijska policija? Da, preteška reč. Gestapo da, je partijska policija. Pa možda možete da kažete da to plus nije mu mesto, da treba piše i. Ili možemo se igramo tog licemerja kako god hoćete. Poređenje Bije i Gestapoa mislite da je na mesto. Možda vama to nije jasno. Mm-hmm. Ali građanima Srbije koji razumeju ove situacije u kojoj se mi nalazimo je apsolutno jasno šta sam ja htio time da kažem. I ja stojim iza toga ako neko misli da sam tu prekršio. Nema crvenih linija. Crvena linija prema naprednjacima, to me pitate da li možda se ne može. Zato što se postavlja pitanje šta će biti crvena linija prema vama. Šta god da, to je pređeno odavno. To su prešli oni kad su bili mali radikali. Kad su vukli šerpice iza Šešelja. Na tome nemojte da pričate meni o tome da li sam ja bio žrtva bilo čega, ali to ne znači da ja treba sad da budem slep i da se pravim glup pred očiglednim teranjem ove zemlje u totalitarizam koji može da se meri i sa Nemačkom pre drugog svjetskog rata. Nije počelo streljanje još, naravno, i neće se ni desiti. Ja sam siguran da se to neće desiti, ali je pitanje da li možemo da budemo zadovoljni samo zbog toga što nema streljanja. Proterivanja ima. Ova vlast proteruje godišnje 30.000 sposobnih mladih ljudi da bi napravilo... Što je statistika koja je... Da bi napravili mesta... Ne, pogledajte vi statistiku malo bolje. 2003. godine su se ljudi vraćali u Srbiju. Vrlo mali broj i odmah krenuli nazad. Ne, to nije odmah tačno. To ne možete pa to, nikako... To je važno. Ne možete da se igrate sa statistikom. Ne igram se sa statistikom. Postoje egzaktni podaci. Baš zato što postoje, mislim da je i to... Pa proverite ih još jedno. Znači, ovdje se namjerno isteruje 30.000 pismenih mladih ljudi da bi mogli da postave Gašića na čelo Bije, da bi mogli da postave Malog da bude gradonačelnik, da bi mogao da postane Babić na koridorima, kum na elektromreži, ne znam koja pevaljka u kojoj kulturnoj instituciji. E to je organizovano iseljavanje mladih ljudi iz Srbije. Vidite mogućnost vanrednih parlamentarnih izbora i o tome ste govorili na izbornoj skupštini. Kažete da verujete u mogućnost da izbori za grad Beograd sljedeće godine mogu da budu spojeni sa povod i za vanredne parlamentarne izbore, pa kažete to treba da bude zvono za uzbunu opozicije. Ako opozicija ima zrno pameti, ako ima dovoljno hrabrosti, znanja i volje da se bori protiv ovog režima na pravi jedini način, a ovo će biti potpuno subjektivno, ali mislim da je srpskoj javnosti jasno da je lakmus za to da li su oni sa novom strankom ili ne, jer mislim da smo jedna stranka gdje nema nikakve dileme. Da li sarađujemo sa ovim režimom, da li smo sarađivali, da li bilo ko od nas u prošlosti ili sada radio bilo što bi moglo da se zove saradnjom. I potpuno bez bilo kakvih ličnih interesa. U subotu je u predsjedništvo nove stranke su izabrani ljudi, nijedan od njih, birano je sedmoro, ne radi u društvenom sektoru. Ja trenutno primam platu koju mi pola uzmu u parlamentu, ali svi drugi su privatnici, ljudi koji su izgradili svoje lične karijere. I mi time dokazujemo da ovo radimo iz opštih interesa, ne zbog ličnih. To je jedna stvar. Naravno da ako se tako nešto desi, Vučić gubi Beograd, a to su kao izbori 96. godine, time puca njegova vlast i Srbija stvara uslove da bude normalna zemlja. On će pokušati da paralelno s tim ugura i vanredne parlamentarne izbore, pošto su oni postali redovni svake godine, kao što su vanredne konferencije za štampu svakodnevne postale redovne. Kad kažete opozicija, ako je pametna, trebalo bi da uradi šta? To da se oni koji mogu da se predstave kao pravi opozicionari, a to su oni koji će biti prihvatljivi novoj stranci, i mi njima naravno, to nema nikakve sumnje, da naprave jedan zajednički front i da se na beogradske izbore izađe na način koji će biti najefikasniji. Je li taj zajednički front bio front, bila koalicija oko Saše Jankovića? Predsjednički izbori su bili, da. Na predsjedničkim izborima, da. Šta se dešava sada? Beogradski izbori se razlikuju od predsjedničkih. Nije ni ista metodologija, ni isti pristup, ni ista teritorija.
Mi na beogradskim izborima moramo da pobedimo. Jer to građani Beograda žele. Svi, a ne svi, pardon, većina. I to je jasno kao dan. I to samo treba da artikuliše jedna ozbiljna opozicija. Ako neko želi da se šali, da se igra, da koketira sa Vučićem, da se gura na onom kanabetu u predvori njegovog kabineta, da postane novi Dačić, ja takvog ne vidim sa nama. Kažete, aktualni režim neće pasti sam, ni za tri dana, tri meseca, tri godine. Je li to polemika sa Sašom Jankovićem, koji je nedavno izjavio upravo to da će Aleksandar Vučić pasti sam od sebe? Nije polemika, to je analiza stanja. Znači, niko nije pao sam sa vlasti, pa neće ni Vučić. Mi treba da radimo sve na tome da ta vlast bude oterana u istoriju i to može da se uradi tako što ćemo početi sa Beogradom pred kraj ove godine. Kažu mnogi analitičari i oni naklonjeni opoziciji da su i prethodni izbori pokazali da to kao politika idemo protiv Vučića nije dovoljno i da rezultat koji je postigao Saša Janković, iako vredan poštovanja, ipak pokazuje da je biračima bilo potrebno i nešto više od izjave ova koalicija je pa makar i jedina protiv vlasti. Pa pozdravite te analitičke sa moje strane, pitajte ih šta su oni ikad pogodili u životu, koja je njihova politička afirmacija, koliko puta su kad su glasali za nekoga ko pobeđuje na tim izborima, a koliko puta je njihovo glasanje i njihovo delovanje bila posljedica licemerja. Znači, ako nekome treba crtati danas koja je razlika između Vučića i prave opozicije, onda neka glasa za Vučića i neka uživa u tome šta mu se dešava. A da li je potrebno građanima nacrtati koja je razlika, šta nudi? I to je ono pitanje, sad može da vam deluje... A kako mislite da crtam to? Pošto ova stranka je jedna koja je na dan osnivanja imala programe za sve važne društvene delatnosti. Za sve što se dešava u jednom društvu. Znači, mi imamo programe 4 godine. Svaki dan govorimo o tome. U Vučiću kažemo samo kad treba, samo kad zvonimo na uzbunu, inače afirmišemo, imam ja i kolege koji su bili poslanici i koja je sad poslanica, imamo 150 predloga zakona, 1000 amandmana koji nisu u Vučiću, nego imaju svoj cilj da promene neke zakonske predloge. I to je od toga da ne sme da dobije otkaz neko ko je bolestan. Pa za to neće da glasa većina koja stoji, da je ekipa SNS-ovaca, SPS-ovaca i drugi koji stoje iza Vučića. I sad ja treba i tu da objašnjavam da sam ja u pravu, a da oni nisu. Ja vas molim, ako treba nešto više od toga, onda očigledno da nije dobar način moje političkog delovanja. I neka ljudi koji to misle glasaju za Aleksandra Vučića, ali nemoj da mi se sutra javlju meni ili bilo kome drugom i da kažu da im je teško, da ne znaju gde će njihova deca i da ne znaju kako će da kupe bojler ako im se pokvari ovaj što je star 20 godina. Kakav će biti vaš odnos sa u nedelju ozvaničenim pokretom Saše Jankovića. Videla sam da ste, recimo, negde sredinom aprila, pre mesec dana, govorili da je Nova stranka deo tog pokreta, a u subotu ste rekli da je prvo potrebno da se vidi kako će izgledati sada ta organizacija, pa da će se posle na predsjedništvu odlučivati. Razgovori pre 20 dana su bili takvi da je i izjave gospodina Jankovića, recimo intervju NIN-u, da Nova stranka apsolutno ima mesta u tom pokretu, da je neophodna za taj pokret. U međuvremenu se to promenilo. Ja poštujem pravo ljudi da promene. Šta se promenilo? Pa da nema mesta strankama, pa i Novoj stranci u tom pokretu. Ja poštujem pravo na... Tako ste shvatili njegovu izjavu? Da nema mesta stranka? Ne, očigledno je. Pa među tih prvih 50 ljudi da su... Očigledno je, ne znam po kojim kvalifikacijama se ti ljudi, po kojim... Ali da ne ulazimo u taj deo. Znači, promenio se stav gospodina Jankovića i ja to poštujem. Ja nemam, posebno za ljude koji se hvale time da nemaju puno iskustva u politici i da im je to jedan od najvećih životnih kvaliteta, ja poštujem takve stavove. Naravno, mi smo pragmatični ljudi, ljudi u Novoj stranci žele da se stanje u Srbiji promeni i bit ćemo u koalicionim ili nekim manje dubokim ili dubljim odnosima sa svima onima koji su spremni da doprinesu tome.
Bilo je najavljeno, odnosno Saša Janković je najavio da će se ove nedelje sa vama sresti. Da li je bilo tog susreta još? Ne, nije. Ali sam spreman na takav susret, naravno. Kako vam izgleda... Otvorenih ruku i open mind, potpuno. Kako vam izgleda orijentacija pokreta kao građanske levice orijentisane ka socijalnoj pravdi? Da li je to onaj program o kome ste vi govorili kada budemo analizirali programe? Kada, znači, to etiketa nečega, da li je to građanska levica, da li je ovako, da li je onako, to u principu ne znači ništa. Mi imamo levicu Evropi koja je kapitalistička levica, tako da to nikako domaći analitičari ne bi mogli da prevedu kao na srpski jezik šta to stvarno znači. Kad vidimo program, kad vidimo programske opredeljenja prema svim važnijim stvarima u Srbiji, a to je i pitanje socijalne pravde, naravno, ali i pitanje autonomije Vojvodine, decentralizacije Srbije, daljih integracija, svega onoga što je važno, vladavine prava, ali u pravom smislu reči, lako ćemo se opredeliti. U našem programu je to sve jasno do tančina i mislim da je to dobar pristup. Šta se dogodilo sa opozicijom, i to da vas pitam, posle izbora? Koji su sada... Opozicija na neki način jeste dobila deo opozicije više glasova nego što je bilo zabeleženo na nekim prethodnim izborima, ne predsjedničkim, nego mislim na vanredne parlamentarne. Šta se dešava sada? Ipak je, čini mi se, sećam se jednog vašeg, vi ste vrlo aktivni na Twitteru, vi ste prognozirali u prvom krugu, davali ste podatke Saša Janković osvaja do 25%. Dakle, rezultat je loši. Šta se sada događa u tom opozicionom bloku? Ja mislim da je mnogo važnije za građane Srbije i za vaše gledalce da vidimo šta se dešava u Srbiji. A u Srbiji se dešava da i nakon tih predsjedničkih izbora imamo nastavak totalitarnog divljaštva. Od izbora budućeg šefa BIA do mnogih drugih kadrovskih rešenja koje Babić i neki drugi. I mislim da je to prava stvar. Ja nisam analitičar, prepuštam tim mudrim glavama da se bave tim naklapanjima šta se dešava u opoziciji ili tamo ili vamo. Moj posao je da kao predsednik, pa još novoizabrani predsednik, ponovo izabrani predsednik, nesumnjivo najutemeljenije opozicijne stranke koja ima svoj program, koja ima apsolutno jasno opredeljenje, gde osim mene i gospođe Rakić, Vodinović, nema nikoga koji je nekad bio u nekoj drugoj stranci. Odlučili ste se, poslušali ste savjet, dakle, nova lica. Koji nikad, svi drugi su... Samo smo Vesna i ja ostali iz starog saziva. Biralo se sedmoro ljudi na samoj konferenciji. Prema tome, svi ljudi koji su aktivisti i funkcioneri nove stranke, osim dva loša primjera, to smo Vesna i ja, nikada nisu bili na vlasti, nikada nisu bili u nekoj druge partiji, ne očekuju ništa od vlasti, niti od političkog angažovanja, osim da žive u jednoj normalnoj Srbiji. I ako neko hoće da, ponavljam, meri šta je prava opozicija Vučića u Srbiji, mislim da nema nikakav problem da prepozna nas. Imam za vas još jedno pitanje u obraćanju u subotu. Rekli ste, podsjetili ste da je nova stranka evropske orijentacije. Jedan vaš nekadašnji kolega iz politike pa i iz opozicije, Miroljub Labus, kaže, govoreći o Evropi, da bi možda kao nova politika bila dobra ona koja bi predložila nastavak, naravno, saradnje sa Evropskom unijom, ali zamrzavanje pregovora do 2020. godine, budući da je stanje u Evropi takvo da ni Evropa neće primati nove članice, a da za to vreme treba rešiti neke druga pitanja, kao što je pitanje odnosa sa Kosovom, koga treba razdvojiti od procesa evropskih integracija. To bi bila, recimo, neka nova ideja. Kako se vama ta nova ideja čini? To je besmislica. Ne možete bilo šta što nekom padne na pamet pa se još objavi negde da zovete idejom. Vidim da je zadnjih dana zamrzavanje jako interesantno. Da li to pod udarom ovog ciklona ili zbog nekih drugih razloga. Ja bih volio da gospodin Labus kaže šta misli o ekonomskoj politici koja se sada vodi, koju vodi njegov kum na mestu ministra financija i da li se slaže sa tim i da li ima bilo kakve veze sa njegovim zalaganjima 99. 2001. 2. 3. 4. 5. Slaže se Svetska banka, MMF i Evropska komisija. To nije tačno. Čitajte precizno njihove izveštaje pa ćete vidjeti šta tu piše. Piše, pokazani su napreci, ali je potrebno mnogo više uraditi. Ali je pokazan napredak. To znači ne. To znači ne, ako hoćete. I to bi Labus trebao da vam kaže, a ne ja. A oko drugih zamrzavanja, ako...
To je na nivou toga što je Vučić uveo sankcije Francuskoj na 70 dana ili ne znam na koliko dana, da ne možemo da idemo tamo, da funkcioneri ne mogu da idu tamo na letovanje i na koktele. To je jako pametna mera koja je dovela do toga da su, evo, Francuzi počeli da kukaju i da nam se vrate. Hvala puno što ste govorili za Pravi ugao. Hvala vama na pažnji. Vidimo se ponovo sutra u 17.20.